Pozdrav svima ljudi, danas igramo Draft Challenge. Da, snimio sam jedan video i onda neki haker je ušao na moj account. Da, I hate hackers. I jednostavno ne znam kako mi je provalio šifru, to me samo zanima, ali sad to nije bitno. Ja sam reagovao festen ko Superman i promenio šifru na nalogu. Eto. I da, imao sam 5 vina, da. I nekoliko luza. Ne bre, nisam imao ni jedan luz, da. I kad sam se vratio, on mi je izgubio 2 runde na akauntu prave i otvorio je onaj chest. 3 luze verovatno imam. Evo lik je izašao po što mi se dešava. Lol. Evo, odmah je bacio Baby Dragana. Mi ćemo mu baciti vič i ispred ide lava. To nije bio vič. Don't kill my witch. I ovo im tower mu je 100% otišao. Znači tu nema šta. Sad, ne znam šta bi bilo efikasno za ove. Što je bilo sa vič? Vič je propalo u zemlju. Neko mi je nešto poslao. Dobro, to nije bitno. Dobro, bitno je da je mu onaj pao. Ona tvrđevica. Jao. Koji je on? Moram da bacim lightning, to me nervira. I uvek uzmu jedan hit. Neće da odmah trkavaju, nego uzmu jedan hit. A ne skidaju baš malo. Što je problem? Evo, pošto on ide odmah sa eliksir korektorima. Ide double witch. Oh my god. Nope. Yes. 2 krune, ovo je moj win, tu nema šta da se više priča. Izvinjavam se zbog žestokog ponižavanja, ali šta se radi? Evo ti Inferno Tower. Jao, sjećam se kad beše bio onaj glitch, kad Inferno Tower mogu da se baci evo ovdje. U taj ćoškić, valjda vidite da sam zavio ovu ikonicu. To valjda išao si sa, ne znam kako to beše bilo. Evo, first win. Idemo dalje. Ovdje idemo Giant Skeleton. Ovaj će možda malo nam pravi probleme. Da ćemo njih. Ne znam sad koje bi trebalo. Ajde. Bowler ovdje 100%. On ima Prince i Dark Prince, to je dobar kombo. Dao mi je Bowlera i 3 musketara. U stvari, ja sam uzeo sebe Bowlera, a on mi je dao 3 musketara. Nice. Čekat ćemo njega prvo da napadne. Nemoj da mi udiraš Bowlera, tvoj princ bolestan. Udira mi Bowlera mog. Vrnjak. Evo 3 musketara. Ajde što da ne. I da, imam Giant Skeletona.
On može da posluži da ga kombinujem sa 3 musketara. Dobro, uzeli smo mu dosta na toweru. Ovaj bomb tower mu nije... Malo mu je pomogao, da. 100% mu je pomogao. Ovako bi još od kad bilo, bi mu uzeo taj tower. Morao sam da žurim. Ajde, barem jednom. Ajde, dobro, vidjela se da nije moglo još jednom. Sada, ovaj tower, mislim da tu 99% će da ode. I ja... Slabije sam reaginirao. Dobro, on mi je ovdje uništio 3 musketara, odnosno 2 musketara. I ja, evo ti just dumade. Znači, ovaj Dark Prince samo će da mu skine shield. Ako ovi minioni ne unište, no briga me, sad bacam balon. Ne znam sad da li da napadam drugu kulu ili da li da se defam. Ja mislim da treba da se defam. Defa ću se. Čisto onako, ne znam, glup sam. Nisam treba da bacim. Ajde, balon. Tako blizu, tako daleko. Ne. Pametan je. To je jedino što mogu da kažem. Jao, koliko smara s ovim buildingsima, ajde barem uništi to. Jao, taman da baci u shield bombu. Šteta, velika šteta. Ajde, 2 puta. Dobro, može i jednom. Odmah sam se uplašio. Šta će biti? Pet healtha, da. Odličan protivnik. Miner bi tu jednim udarcem sredio. Drugi win. Odlično. Odlično nam je krenulo. Sad. Morat ću ovog debeljka da uzmem. Odmah na početku vidimo da ću ovu da luzam. Brate. Ja imam ovog Wizarda. Mogu da se odbranim od Graveyarda. Od ovog Inferno Dragona. Sve Graveyard. Šta lopam ja? Jo, gleda ga dečko smara. Ovaj Xbo uvek me je toliko remetio, briga me. Znači, briga me što sam ovdje stavio Inferno Tower. Ovo je vjerovatno najgluplji potez koji se mogu da napravim. Ali da, ja se tako stavljam Graveyard. To mi inače Miša naučio da se tako stavlja Graveyard. Nije bitno ako ti hita King Tower. Zato što da ti spawnuju više skeletona. Nadam se da je Miša u pravu. Fuck. Koliko ovo je bilo? 3-4 puta me je udario. Mnogo. Ne, na pogrešnu stranu otišao mi prst.
Tačnije na pogrešnu stranu mi je otišao prst mi je otišao na pogrešnu stranu. Really, nigga? Ej, jebim ti... Nećeš, majko ti. Ovaj me vino. Tu nema šta. Log, ne! Fuck. Fuck this. To! Ovo se ne završava još. Još nisam bivši. Sad ne znam da li je pametno da napadam. Ali hoću. Izgleda nije pametno da napadam. Ali jesam. Ne, već su ga ubili. Šteta. Mnogo sam low sa eliksirima. Ne, još nije u njegovom dometu. Fuck. Nope. Nope. Good game, well played. Šta se radi? Harun. Dobro, Harun dobro igra. I ništa ljudi, to bi bilo to od... I samo hoću sad sa vama da vidimo što je haker uradio u Battle-u. On je ovdje. Svim, je li to taj Battle? Da, on je ušao još sa pogrešnim dekom. Da vidimo da li je pustio. Tu ja namjerno nisam ono kao smarao sa reloadom. Zato što odmah sam otišao, zato što on bio uporan i odmah sam otišao da menjam šifru na nalogu. Da, ovoga je ovdje urniso. I ništa. I ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I do daljeg viđenja. Također pozdrav za klan. I friends. Sve ovdje. Već sam ih sve pozdravljao. I to je to od ovog videa. I sada zvanični pozdrav.